U kući zdravlja u selu Dub sprovodi se lečenje prirodnom medicinom, a jedan od pacijenata koji se obratio za pomoć Milovanu Miloševiću je i političar iz Beograda Čedomir Jovanović. On je u protekle 2 godine 3 puta preležao koronu s izuzetno teškim simptomima i posljedicama. Zahvaljujući angažovanju lekara na kliničkom centru Bežanijska kosa i infektivnoj klinici, preživao je 3 upale pluća. U aprilu ove godine po savjetu odlazi u Kotor, međutim tu gubi vid i uz pomoć prolaznika dospeva u bolnicu sa visokim pritiskom. Kapacitet pluća pao mu je na 0,7 litara, razmjena gasova na 60% i od prijatelja Đure Ivanovića iz Budve saznaje za Milovana i Dub. Čedomire, došli ste, čuli ste za kuću zdravlja, došli ste i recite nam zbog čega, šta je bilo, kakvi su bili vaši simptomi, kako ste se osjećali i ono što je interesantno, kako ste i čuli za Milovana Miloševića. Došao sam kroz prozor. Čuo sam, to je neka sudbina, definitivno nije moja pamet. U početkom aprila sam imao puno problema sa plućima zbog korone. To traje već dve godine. Teško sam disao i onda su mi predložili da odem na more, da negde budem tako, nedelju dve, da šetam, da se sklonim iz Beograda. Ja, uprkos svim tim problemima, trudio sam se uvek da funkcionišem i dugo je to moglo tako, uz sve prateće probleme, ali pre 2 meseca to je postalo nemoguće. Ja sam bio čovek koji ne može da stoji na nogama. Kapacitet pluća je pao na 0,7 litara, razmjena gasova 60%. A moj kapacitet poslednji put kada je meren, to je bilo u maju 2020. godine, pred neko ronjenje na Malti, bio je 8,2 litra. I teško ljudi prihvataju neke realnosti u životu, a ja sam, moja osobina je da sve to ignorišem, ali jednostavno više nisam mogao protiv toga. To je fizički mene slomilo. Otišao sam u Crnu Goru prvi put posle 99. godine, kraj Kotora, lepu kuću. E onda već kako to ide, naravno ne mogu da sedim na mesto, ja se probudim rano, ja i danas ustajem pre 5. I onda izađem pa šetam pored mora. Ali nisam sposoban ni za neku bog zna kakvu šetnju, nego to je više napravim, pređem 100 metara pa sedem na klupicu i onda pasem, onako gledam vodu i ne znam šta ću sa sobom da radim. U jednom trenutku sam, tako kako sam sedeo, ja pogledam i ne vidim svoju šaku. I onako pokušavam da se trgnem, da pogledam, ne vidim ni drugu. I onda shvatim da ne vidim ništa. I to moje, da gledam u more, ja zapravo ni to more nisam video. Izašao sam iz kuće, bilo je 6:30. I sad tako tu na toj klupi sedim, imam telefon, ali ne mogu nikog da okrenem, ne vidim ni na telefonu ništa. I čujem neke ljude kako tu idu. A im kažem, izvinite, možete mi pozovete taksi da me odveze do bolnice u Kotoru, izgubio sam vid. A oni kažu, jesi to ti, Čeda? Ja kažem, ja sam. Rekao, ako ćete me bacati u more, sad vam je idealna prilika. I ta Crna Gora je poludila skroz zbog te politike. Međutim, kakvi to je, druga priča skroz. I ljudi me stave, dođu kolima po mene, odvezu me u bolnicu, dođe direktor, skupe se svi, zovu iz kliničkog centra u Podgorici. Cela država se krenula na glavu. Izmere mi pritisak 210 sa 160. I došao je oftalmolog, sad svi to gledaju.
Kaže, daj da pogledamo oči. Oni mi daju jednu injekciju. To je neki diuretik. Ja ne reagujem uopšte. Drugu injekciju, treću, četvrtu. Tek sam posle pete odreagovao. I on kaže, ne, to je, kaže, privremeni gubitak vida. To je mozak nešto sam odlučio. Nema kiseonika, nema katastrofa. Otišao je pritisak gore zbog lošeg rada pluća. Znači, kraj, ono, od te ideje da se ja oporavim šetnju pored mora, nema ništa. E sad imam to moje lečenje, ja sam što se toga tiče jedan, uprkos svemu što sam odlazio, jedan normalan čovjek. Ja odem kod lekara pa slušam šta mi lekar kaže. E tako je tog trenutka kad sam pokupio koronu, tako je do danas. A to je značilo i infektivna klinika, i Bežanijska kosa, i Dragiša Mišović, i klinika za pulmologiju, i institut na Dedinju, i Beč, i Rochester klinika Mayo. Svi su se bavili tim mojim slučajem, ja sam imao case report. Tako da nekog toliko uništi korona, oni a da pritom ne postoji ništa što bi moglo da bude neko logično objašnjenje zašto se to desilo. Ja nikad nisam imao problema sa plućima, uvijek sam bio zdrav, nisam imao neku stečenu bolest. Bavio sam se sportom. Tog dana kad sam završio u bolnici, ja sam trenirao. U pola pet sam bio na treningu sa sinom. Došao kući, kažem Jeleni, nešto, ona je napravila ručak, kažem, spara nešto, pusti klimu, ona kaže, rade klime. Kažem, jesi stučan još jedan puta. Ja odem i potušem, počnem da se tresem kao nikad u životu. Nikad. Ne, išao sam na K2, na Konkagvu, na Mont Blanc, penjao sam se, bio sam na -65. Ronio na 100 metara, ronio pod ledom, izlazio iz podmornice torpidnih cevi. Nikad se nisam plivao ovde u Peručkom jezeru, u Drini, spustili se kanjon Brusnice u novembru mesecu i otišao, onda plivali kroz jezero. Nikad se nisam tako, tresem se, čini mi se da će mi pući kosti. Izlazim i tresem se i gleda me Jelena i kaže, šta je, kaže, ne znam, nešto me je stiglo, nemam pojma šta je. I ona kaže, popi paracetamol, ja uzem gram paracetamola, to popim, ona mi stavi temperatura 38,5. Ja ne mogu da jedem, ja mogu da držim kašiku u ruci, ja napravo neku lepu supu s knedlama, sećam se. Ne mogu kašiku da držim, ovako mi se trese ruke. I posle 10-15 minuta vidim i ona se onako uznemirila, deca, svi gledaju, svi oko mene normalni. To je ono bilo neposredno posle vanrednog stanja. Svi smo tu onako živjeli smo, ja sam disciplinovano živeo, nisam ja sad nešto tu divljao po gradu, motao se nekim krugovima ljudi, nosio masku ko što se nosi. Jelena sa mnom u krevetu tu noć bila, svaku noć. Deca u kući. Ja se tresem kao dajcu leru. I posle 20 minuta ona kaže, daj da zovemo Mariju, Marija Zdravković, direktorka Bežanijske kose, moja drugarica iz škole. Ona okrene Mariju i kaže, Marija, ne znam šta mu je, trese se, ima temperaturu već 39, otišla temperatura na 39. Kaže, ali nema, ne bole ga pluća, ne kašlje, nema dijareju, čulo miris ukusa svim. I ona kaže, daj nek dođe ovdje da imamo neku infuziju, da ga pogledamo. Kaže, ko zna kako on živi. Može svašta da bude, nervira se, gluposti, ta prokleta politika, ne misli na sebe i okej, ja u japankama i šorcu, majice, kao danas manje više, na Bežanijsku kosu, živim u Novom Beogradu, to je 5 minuta od stana, sačeka me Marija ispred bolnice, izašla, oni su još u covid režimu i sad ulazimo u bolnicu i kao i u svim drugim mestima meri se ona temperatura. I ona uzela žena, onaj IC, onaj toplomer i kaže, baci ovu glupost, dajte mi normalan toplomer. I donosi njoj toplomer, onaj stari sa živom. Ona mi stavi, ma kako stavio, tako počelo da pišti. I ona uzme, kaže, školski, pa ti imaš 40 temperaturu.
daj dođe, molim te, ovde, ovako, ali su lepo bili organizovani. Tačno preko puta, tu gde je taj prijem, to je hitna služba ranije na Bežanjskoj kosi, tu su odmah i rengeni sale. I oni samo tu par metara sam ja prekoračio do rengen tog kabineta. Nisam mogao majicu da skinem. Znači, toko se tresem, sve vreme tresem. Ne mogu, ljudi gledaju onako da ne znaju šta je uopšte. Nisam ni majicu skinuli. Kaže, samo probaj da se nazoveš nekako, ja si iskrivio, jadan, ono. I ona kaže, ajde sad, udahni. Ma kakvi, nema ništa, udahni, izdahni te gluposti, to ne mogu ništa da uradim. Samo se tresem. I ona, ja mislim da je to sekund trajalo, ona izlazi iz one kabine i kaže mi, čovječ, imaš teško obostrano upalo pluće, meni se čini da ti nestaju pluće dok pravim snima. Kaže, moraš da ostaneš. Ja šta će, moram ostanem, šta kaže lekar. Odvedu me gore na sprat, gore na posljednjem spratu ima neke jednokrevetne sobe, u jednu od tih soba. Ja dođem, onako tresim se, gledaju mene žene. Sad dolazi sestra da neke osnovne podatke da pokupi i opet ono sad ide, ne znam, uzela da mi izmeri pritisak. Kako ono pogleda, tako 220 sa 170. Ako gleda me žena, ne može da veruje, gleda u aparat, gleda u mene. O, Marija, vrišti, daj injekcije, grizi oni felate, šta su mi dali da grizam, ja grizam nešto. Kaže, kako ti stojiš na nogama, šta ti? Ja gledam samo. Ovo kaže, daj, izmerite mu temperaturu, imao je dole 40, stavljaju mi jedan toplomer, 41 temperatura. E, ja sam već, eto sam ja već izgubio svaki kontakt s nekim realnim svetom. Ja se tu nešto gledam, oni su mi izobličeni, nešto mumlom, ne mogu da pričam. I glavno znam da je ona došla da su mi radili saturaciju i da je bila 78. I znam kako mi je ona pocepala majicu na onom krevetu i kako me maže alkoholom i viče, vozite ga u šok. I to je poslednje čega se sećam. Mene su tamo dovezli, eto, u svojemu tome sam imao tu sreću, to je sudbina. Kao i to u Kotoru što se desilo. Da je dežurni anestezijolog bio neki mlad momak. Šef anestezijologa je, pošto je radio čitavo vanredno stanje, uzeo par dana nekog kratkog odmora da se čovek, da dođe sebi i on. I onda ovaj momak kad me video, valjda što sam to ja, a onda sa tim mojim ogromnim plućima, i on je rekao, ja njega ne smem da tubiram, izgubit ću ga ako ga tubiram. Kaže, gledaj kolika pluća ima, šta će to da bude. Nemoj, Marija, zovi nekoga. I onda je Marija, to su mi ispričali, pozvala ovog Stevanovića, doktora s infektivne klinike, i on iz dva lekara, i sa njom mene celu noć tu spašavao. Ja sam došao sebi posle 15 dana na infektivnoj klinici. Ja, tad su objavili da sam umro i to je bilo onak, baš neverovatno. Tad me zvao, to je jedan Srbin iz Sarajeva otišao, kad je počeo rat, bio je momak, otišao je u Ameriku, tamo završio fakultet i on je šef intenzivne nege na klinici Mayo u Rochesteru, Ognjen Galić. I onaj njegov akademski ranking je otprilike zbir svih naših akademika zajedno. On je čudo čovjek. I onda kad imam pogled, kaže, znaš šta? To što su tebi radili, to ne bi niko ovdje u Americi radio. Kaže, sve što ja znam, to su oni uradili. Nemam šta da ja tu nešto posebno da ti kažem. Ti si srećan što se razbole u Srbiji. Kaže, kakav CRP, interleukin, magnetne rezonance, skeneri, rengeni, pa kaže, to ovde ne postoji. Kaže, na prste jedne ruke mogu da se izbroje oni koji to sebi mogu da priušte, to košta. Kaže, mene brine mnogo više od tog tvog trenutnog stanja, to je bilo neposredno, pošto sam izašao, ono što je pred tobom. Kaže, ali ja se sada srećem sa pacijentima koji su pre 3 meseca u martu, ja sam i ono dobio korona, napune 3 meseca je trajalo. Kaže, kod mene sada dolaze ovi sa post-covidom, kaže, to je pakao.
Kaže, to su uništeni ljudi, jetra, bubrezi, nervni sistem. Kaže, mene, kaže, ja kad razmišljam, ja kaže, ja ne gledam te tvoje rezultate, ja mislim o tom što ono što će biti sutra. Ali eto, to je tako, ja sam izašao i nisam mogao nikako da se vratim. To je nastavilo da tinja u meni, u decembru sam opet završio u bolnici, imao sam infarkt u oba plućna krila, tešku upalu pluća, imao sam upalu kičmene moždine, moždanice. To sam dobio od korone, oni nisu znali u prvom trenutku šta je, pa su mislili da imam to, da je rak. Pa sećam se vizita, dođe njih 10, pa plaču lekari oko mene. Znači se dobrog Đukića iz Dragiše Mišovića, onako koji, znam ga ceo život, znam njegovu Branku, bila novinarku. On onako, kad uđe, pa ne sve da me pogleda u oči, nego okreće glavu u drugu stranu, koliko mu teško. Ja kažem, ajde Đuka, nije frka, nisam još odlučio da idem, ali je baš bila katastrofa. Ja bi na kraju, ne znam, recimo debelo crevo, kod normalnog čovjeka je 2,5 cm široko, tako su mi govorili. Moje je bilo 18 otečeno. Znači, i nekako sam se iz te bolnice izvukao tad, onako, baš sam pobjegao sa lopate drugi put. Ali onda ta pluća idu dole, pao sam na 2,7 litra, onda kažu mjesec dana odim na Igman, jer Igman ima neku mikroklimu, a nijeste bio poznat po tome uvek. I svakog dana s Igmana idem u Sarajevo u barokomoru, i ja se vratim, otišao sa 2,7, pao na 1,4. I seća se tih testova u klinici za pulmologiju kod Mihajla. On je dobio međuvremenu orden od Vučića. On je isto divan, ono čovjek, fantastičan lekar, pulmolog. Pošto se renovirao klinički centar, oni su delili sa grudnom hirurgijom prostor i onda u jednoj prostoriji su dva aparata koji mere spirometriju. I na jednim aparatom bakica ima 90 godina, a pored bakice sedim ja. To su staklene kabine, onda se uđe u kabinu, imaš slušalice i ona ti govori kako da dišeš, a ti... I sad ona kaže, ajde, izdah, udah. Pa ovako gleda me žena kroz ono staklo, pa ovo bakica kaže, gospođo, vi ste slobodni. Ona kaže, ajde, molim te, ajde, kaže, skoncentriši se, ajde, kaže, udahni jednom. Pa ja kažem, radim. A onako je njoj teško, onako pa, kaže, samo što ne zaplače. Pa kaže, ajde, molim te, kaže, nemoguće da ti takav, kaže, da ova bakica ima dva put veći volumen od tebe. Ja kažem, ne znam da kažem. I tako sam se patio čitave prošle godine, do treće korone. Iako ja sam vakcinisan, primio sam tri doze Pfizera i to me spasilo. To me zaista spasilo. To i ti lekovi koji su se među vremenu pojavili. Iako sam teško reagovao na vakcinu oba puta, i prvi, drugi, treći put sam imao temperaturu, bio sam vrlo slab nekoliko dana, ali ok, ja to ne negiram, ja poštujem nauku. I treći put sam odveo sina koji je dobio temperaturu, on je došao, on je na školovanju u inostranstvu, pa je došao za Novu godinu ovdje s drugarima, otišao na Zlatibor i iako je vakcinizam pokupio, naravno, i dobio neku temperaturu i ajde, ja sad, kao i svaki roditelj, da ga dovedem kod lekara da ga pregleda, ja ga odveo gore, a on je njega sve ovako u stranu, kaže, dođi ti ovamo. Kažem, ja sam okej, kaže, ne dođi. I na skener i uhvate mi upalu pluća u početnoj fazi, oni kažu 12 sati, maksimalno. I davim onaj imunovipavir. I ta vakcina, i to mi je pomoglo da, iako sam imao 3-4 dana, bio sam loše, ali nije bilo tako dramatično kao što je bilo prva dva puta. Izbogao sam bolnicu, nisam završio u bolnici. Međutim, to nije zaustavilo moje probleme sa plućima. To je otišlo toliko daleko, sam oprilus išao dole na more, desilo mi se to što sam pomenuo. Izgubio sam vid i tamo tu u Crnoj Gori, tu kraj bolnice,
U međuvremenu su se mi sprijateljili. Ovo, to je divan onako čovjek, Đure Ivanović, Srbin, onako bokelj, ali je skinuo Putinovu sliku posle 3 dana. E, onako pravi čovjek. I on me vidi i kaže, slušaj, kaže, ti možeš sve što poželiš da uradiš, da nađeš kako god hoćeš lekara, meni žao kad te gledam tako kako se patiš, ja ću ti nešto reći pa ti sad sam odluči. Ali kaže, ne bi imao mira da ti prećutim. Kaže, ima tamo nekaj Bajne Bašte, ima jedno selo. Mislim, 100 puta mora da mi kaže da bi ja zapamtio dub. Ima jedno selo i tamo jedan deda, vrlo neobičan, kaže, ja sam bio kod njega mjesec dana. Kaže, on je meni promenio život. I ja sad čutim, gledam. No, svega sam se ja naslušao za ove dve godine. Od ivermektina pa nadalje. Lugorovog rastvora, da sad ne pričam sve. Mast od jazavca koja se maže po plućima, pa onda neko kaže, ma i stopi pa popi. Pa, ja ne negiram ničije iskustva. Iako nisam konzervativan, ali meni su u porodici imam lekare, tako sam vaspitavan, ja odem kod lekara, pa ja ne lečim sam sebe. I ne bi mi na pamet palo da sad sedim pa po internetu da tražim nešto, pa da gledam, pa... I meni Đura kaže, nemoj pogrešno da shvatiš, ali eto, ja sam otišao tamo, bio sam mjesec dana, znaš to, ja sam bio sportista, a onda taj život to u Budvi, znaš kako držim taj, on ima veliki, ima kafić veliki preko puta hotela Mogren, ceo onaj trg, njegov kafić ogroman. I onda tako ono, kaže, znaš kako ono, kad prođu ti ono klinački dani, onda to krene od jutra, pa udri, pa cigarete, pa alkohol, cigarete, alkohol, pa kafana, pa klopa, pa jedan dan, pa drugi dan, pa treći dan. Pa onda nema više ono sporta, ne radiš ovo, nego kaže manjak sporta, više ovog i kaže na kraju, ja ti kažem, ja sam mislio ću umreti, došao sam, bio predinfarktno stanje i kaže, prijatelj, uzme i stavi me auto i odveze me kod tog dede. Ja sam vreme ćutio. I kaže, ja sam bio tamo mjesec dana, pio sam oti tamo uz bučka neke te, kao neke... te tinture i kaže, ti to piješ, kaže, ima ljudi izdrže, ima oni koji ne izdrže, dođe od ovako, onako, kaže, meni je to bio spas. Ideš još i u kade, ideš i na kanal, ali kaže, ja kažem, koliko to traje? Pa on kaže, pa ja sam bio 4 nedelje. Ja mu kažem, vidi Đuro, ja u životu za sebe nisam 4 sata izdvojio. A imam 4 dece, imam ženu, imam posao, imam obaveze, imam. A ona mi kaže, slušaj da ti kažem nešto. Kaže, ja sam imao infarkt pre 2 mjeseca. A mi krenuo da mi pokaže maslinu kod njega u Ivanovićima staru 2000 godina. I od puta ovako ima stazica, jedno 30-40 metara se ide gore u brdu, pa je tu maslina. Kaže, ja sam pre 2 mjeseca imao infra, 2 stenta su mi stavili. Kaže, ja sam duplo brže stigao do masline od tebe. Kaže, nemaš ti više ništa. Nemaš ni porodicu, nemaš ni posao, nemaš ni sebe. Čovječe, ti si u pola 7 završio, u pola sam ujutro završio na klupi, bez vida, sa pritiskom preko 200. Kaže, probaj to da shvatiš, a onda se u skladu sa tim ponaši. I
Ja ne zbog sebe, nego zbog tog velikog osjećaja odgovornosti prema deci, prema porodici, prema ljudima oko sebe. Ja nikad nisam, ja sam izoperisan, ovo 7 puta operisao ovo kolno, ovo 6 puta. Rame. Ali ja nikad nisam mislio na sebe, ali s druge strane nisam dozvoljavao da mi bilo šta limitira u onome što radim. Ali ovo je došlo stvarno do kraja, nisam mogao. Ja u 4 popodne, ja sednem u stolicu i tako kako sednem, tako zaspim. Jer mi padne mi saturacija, ja se isključim. Onda se u neku trenutku probudim, boli me glava, nema dovoljno kiseonika, nemam apetit. 9 mjeseci sam bio na kortikosteroidima. Na 70 mg kortikosterida, 5 citokinskih oluja. Nisu mogli da me skinu, kako krenu da me, to je autoimuno postalo kod mene, kako krenu da me skidaju sa lekova, organizam to doživi kao da se korona vratila. Znači, to je agonija bila. I ne volim da sam problem drugima. I taj šokantan događaj početka aprila, ja onako jednu toliko pomislim, Bože, ja još, da treba toj deci ja da budem neki kamen za vratom, da treba Jeleni da budem umjesto neko ko se stara u porodici, da ja budem ono... onako jedan ono nesahranjeni mrtvac. Da ne mogu da potrčim, da ne mogu da zaplenim, da ne mogu da zaronim, da ne mogu da skijem, da ne mogu da vozim kola. Kako da vozim kola kad ne vidim? I ja kažem, daj mi broj. I da, meni Đura broj, okrenem ja broj, javi se deda neki s druge strane. Idite na sajt kućazdravlja.dub.org.com, pa dole u donjem levu, ja kažem, deda, nemoj da daviš, brate, da ti kažem nešto. Ne mogu ja sad tu da idem. Ne mogu, kasno je, ja tu i... Kada, slušaj, deda, ja dolazim kod tebe. On kaže, imate na sajtu i platite 60.000 dinara i može 12 dana da dođete u petak. Ne, utorak, izvinjam se, utorak. Ja kažem, dobro, deda, neću ništa, pa ću dolazim utorak. Međutim, ja zbog nekih gluposti u Beogradu i obaveza kako to uvek bude, ne stignem ja uopšte kakav utorak, ono i dub i moje zdravlje, na pamet mi nije palo. Ja sam to trčao do petka uveče. I tako sam bio Đurđevdan. Zovem ja dedu, on se javi i kaže, ja sam na slavi. Ja kažem, dobro, neću na slavu, ti dolazi sutra. Kaže, ne možeš da dođeš sutra. Ne možeš da dođeš. Ja kažem, mogu. Nema mesta, čoveče. Ja kažem, spavaću s tobom u krevetu. Imam ja ženu da spavam sa njom. Reku, neće žena da se buni. On kaže, ne znam, ne može, ne dolazi u obzir, ne može, čovječe, postoji red ovdje, postoje pravila, postoje ljudi, ovdje se ozbiljno radi. Ja kažem, slušaj, deda, ti kažem nešto. Ja dolazim sutra. On kaže, radi što hoćeš. I prekinem vezu. Okrenem ja Đuru, ovog što mi je dao broj. Kažem, Đuru, daj zovi ovog dedu. Deda nema pojma ni sa kim priča, on misli da sam ja ko ti turisti što dolaze kod njega. Ja idem tamo, on kaže, stvarno odlučiš? Ja kažem, gotovo, brate, idem, ono, nema, meni nema, ono, ja se tako, Đuro, ja se osjećam tako da ja neću dočekati jun mjesec. Ne mogu da jedem, ne mogu da jedem, otečen sav. Pritisak, ne mogu da mi, znači, imam 3 leka za pritisak, pijem ujutro, pijem u podne, pijem uveče, ne mogu, gornji pritisak, ne mogu spustiti mi ispod 140, donji. Taj srčani, znači, uvijek mi srce, srce ko konj, jedan sportko srce, 1,8 cm mi srčani mišić. Ali da vredi kad pluća ne rade, to ne može ništa, sve je do đavolede. Onda korona mi razbila taj centar za regulaciju krvnog pritiska u nervnom sistemu.
Ona je on je tiltovo potpuno i zato imam te oscilacije, to je nenormalno, to čovjek ne može da kontroliše sve. Ja sam u disciplinu oko jednog lekara, drugog, trećeg, petog, sve probao, sve idem, pijem te lekove, ništa, ne vredi ništa. I ja kažem, Đuro, ja idem, e. I on kaže, čekaj, zvaću ja dedu da mu objasnim. Ja kaže, znaš, te kaže, ima 87 godina deda. Ma ja kažem, no, kaže, baš mi briga koliko ima godina, kroz prozor ću da uđem. I on mene zove, kaže, e, rekao deda da se javiš ujutru. Rekao, dobro. Zovem ja njega ujutro, a on opet. Idi na sajt Kuća zdravlja, Dub, to tamo piše program edukacije, pročitaj, kaže, me deda, rekao sam ti, čoveče, baš me briga, neću ništa da čitam, neću, ja dolazim kod tebe. Kaže, ne možeš ti da radiš šta hoćeš. Ja kažem, pa zato i dolazim kod tebe, što ne mogu da radim šta hoću. A hoću da radim šta hoću. Dobro, dođi sutra. Kažem, okej. Okay. Taj dan, ja se raspadam, to je subota, ja se raspadam. No, došla noć, ne mogu da, nema sna, ja ne mogu da spavam. Samo čekam onako da svane da krenem. Izmerim, došla sestra, izmeri mi pritisak 180 sa 130. U sve terapije. Kaže, kako ćeš da voziš sada, daj, kaže, gde ćeš, gde ideš? Ja kažem, negde u pizdu, materinu, ima neko selo Dub, jebi ga, ja sam celu Taru prošao, sve znam, ali ne znam sad za Dub, nisam znao. Idem, pa kaže, šta je tamo? Kaže, nemam pojma, reću ti kad odem. Rekao mi čovjek, prijatelj Crne Gore, i veri mi više, ono, sve sam prošao. Kaže, ja ovako sad ono, da gutam ove tablete, da tu, znaš, više, ne sramota mi kod lekara više da idem. Tatko, znam, je, pa ako pomogu tom čovjeku, što ne bi pomogu i meni. Čim da probam, ne znam, radio bi sve. Sve što, sve, ne bi bajao, eto, ali sve bi uradio. I meni negde to, kako mi je Đura to je objasnio, kaže, znaš, kao, tu, te kaže, ja se tad prvi put setio sebe. I jesto ja kad sam došao, pa tako kad s dedom sad se nas dvojica družimo. Jedno mi ja kažem, jebi ga, znaš, tragedija je što smo mi toliko surovi prema sebi. Mi kao sve radimo za sebe. A u stvari više znamo o svom automobilu nego nama. Naš, mi je automobil. Jednom godišnje menjamo mu filter za vazduh, menjamo mu filter za ulje, menjamo filter za klimu, menjamo filter, ne znam šta ima, za vodu, zašta, više nemam pojma. Pa odemo na tehnički pregled, pa stani na valjak, pa pritisni kočnicu, pa uradi jedno, pa uradi drugo. Dobro. Svojih filtera se setimo kad dobijemo upalu pluća, kad prestanemo da dišemo. Ili svoje pumpe se setiš kad dobiješ infarkt. Mi svog zdravlja setimo tada. Mi kad stanemo na pumpu, mi znamo gde idemo. Ne idem ja tamo gde je manja gužva. Ne, nego čekam da sipam super. Pa sipam onaj 100 kvalitetnije. Ne idem da sipam lož ulje jer je prazno. A kad jedemo, šta dajemo svom organizmu? Kad pijemo, šta dajemo svom organizmu? Kad ne znamo da stanemo, šta radimo u svom organizmu? Pa ne voziš stalno auto na 9000 obrtaja. Nekad pustiš, pa smanjiš, pa gledaš koja ulje, pa kočnice, pa to. A ovdje sve, dok ne završiš na kanalu. Sam sebe dovedeš na kanalu. I ovaj... To jutro. To jutro ja krenem i bio sam toliko slab. Iako sad imate autoput, pa se ide ono do Lajkovca, pa se isključiš tu. Ja sam jedva stigao do Valjeva, izašao iz Valjeva i krenuo ka Debelom brdu. Da se ima jedna kolibica sa strane i parking. I ja sam tu stao, vidim da 3-4 stola drvena. A tu je jedna porodica, baš su bili svi tu. I muž, i žena, i sin, i ćerka. I oni drže, to je onako kraj puta, odmor se zove. Se popije kafa, daju ti malo kašika, ono slatkog. Ja sam tu stao, nisam mogao da nastavim dalje da vozim, toliko sam bio loš. I oni vide onako, prepoznaju me, pa dođu, pa sad im kaže, pa ja sam LDP iz Valjeva i to sam član. Evo. I ovako se kaže, pa kaže, šta je, toliko loše? Ja kažem, kako izgledam? Pa kaže, izgledaš
sačuvaj Bože, kaže. A jedna žena se zaplakala unutra. Ja kaže, nemoj, plaćaš. Kaže, daj samo ovaj da popijem jednu kafu i daj malo to slatko, kaže, malo se nadišem vazduha. Pa kaže, gde ćeš? Pa kaže, idem za Bajinu Baštu. Ni sam ne znam šta me tamo čeka, ali idem da probam. Jer ovako ne mogu. A sad ja se ceo život borim, ja nikad ne odustajem i ništa me neko šta da probam, pa vidjet ću. Ako pomogne, super, ako ne, tražit ću neko drugo mesto. Moram da se borim. Jer mi spakuju teglu ovako. Da li mi to slatko? Ja kažem, ma ja volim ljuto više od slatkog. I oni mi spakuju teglu, to sam doneo ovdje. Ljutih paprika. Onako da ponesu, staviše mi to ljudi. Izljubimo se mi tu i ja jedva pređem debilo brdo. I sad ja uvek idem ono desno dole kad se spustim pa na Bajinu Baštu onim drugim putem. Ali ovdje levo. Za Užice. Jeste, krenem za Užice. I sad ja vidim na onom Google, vidim da sam u dubu, ali ne vidim nigdje, ne piše znak, kakav je dubu, ono, ja zustim auto na putu. I okrećem broj. Ja kažem, gdje si deda? Gdje sam? Gdje bi bio nego ovdje? Ja sam, gdje sam? Tu sam. Gdje bi bio nego sa mojom babom? Tu sam. Ma neko zna, da te si tu, nego mi reci kako te nađem. Ja kažem, a gdje si ti? Ja kažem, evo kod crkve. Kaže, kakva crkva? Kaže, piše u tablo neka drvena crkva, stara crkva. Joj, ba znaš ti pismenja, znaš ti da čitaš, imaš li ti oči čoveče, kilometar si promašio. Ona je kaže, slušaj da ja ti kažeš, da samo ja tebe da nađem pa ću da ti objasnim ja sve. Reci mi gdje si. Kaže, vrati se nazad kilometar, vidjet ćeš, piše tabla, ima kraj puta, ima radnja mala, ima tabla, piše kuća zdravlja, edukacija, Miloševići. Ja se okrenem i kaže, evo ja stojim preko puta tog znaka, šta se dereš? Pa jesi rekao da si crkva? Pa rekao, jesam, piše tabla, rekao sam ti piše na tabli stara crkva. Nisam rekao da sam u crkvi, kaže, a pa dobro, kaže onda samo gore. Rekao je, da evo stižem, pazi šta će da bude. I dolazim ja, uđem, on ovdje sedi, sad vam priča tako, kako ti to tako misliš, ti dođeš kad ti hoćeš, ti se ponašaš kod da ti vi, ne može to, znaš šta, ima to ovdje, postoje pravila kako se ovdje radi, kako se živi, ne znam ja šta ću s tobom da radim, a Milesa, njegova žena ovako gleda, kaže, Čedo, jesi to ti? Ja kažem, ja sam Milesa. I kažem, ja imam super drugaricu Milesu, pa smo mi ispričali moje drugarici Milesi. Kada on kaže, koji Čeda? A ona kaže, pa Čeda, naš Čeda Jovanović. A on kaže, a ne vidim ja tebe ništa, znaš, sipao sam nešto u oči, sam sipao neku ljutu papriku, sam sipao u oči, imam nešto lečim oči, pa ne vidim ja ništa. Koji Čeda, Milesa? Pa kaže, Čeda, ona kaže, a Čeda? Pa što, ne kažeš da si ti čoveče, si ti doma, pa kako, otkud ti kod mene, pa kako si ti došao, pa jo, pa šta ćemo, eto tako, mi se tu upoznamo. I evo tu smo ovdje, ne znam koliko, treća nedelja prošla. 18 dana. 18 dana, ako je 8. bilo, a ja mislim da je 8. maja. U ponedjeljak smo gledali zajedno paradu. 8. maja, 18 dana. I sad nam reci, kako prolaziš tih 18 dana? Ti tretmani njegovi, taj standardni program koji on ovdje sprovodi u kući zdravlja, jeste jedna onako restriktivna metoda, ali pretpostavljam, pošto si ipak i sportski tip i sve, da prolaziš onako kako... Evo ja ništa da vam kažem, znači ja sem tih tintura, da bi ljudi znali. Ali prije toga nešto moram da vam kažem. To je mene... ja sam puno naučio. Iako ništa ne znam. Ali to što sam za tih osnovi, ja nisam ni brojao to, ja ne brojim dane. Nemam pojma. Ja se probudim, dobio sam i daljinski za alarm, ja se probudim u 4 i onda alarm se gasi u 6 ujutru. I onda ja gore sedim u sobi, ne mogu sa Garijem da se družim, da se tu muvam oko kuće, da idem tamo dole, imaju ovce, onda ja odem u tor, budem s ovcama, tako malo prošta se, onda čekam da svane, pa to slikam, pa šaljem deci kući slike i tako. I sad dobio sam daljinski, pa iskočim alarm u 4, onda idem tu, šetam se. Ja sam nešto drugo tu, to me vratilo meni. Počeo sam da mislim o sebi. Počeo sam da, to je najveća promjena.
Ja se sjećam da sam pre, neposredno pre korone, čitao jedan tekst u New York Timesu o haosu na Harvardu, jer je jedan fakultativni kurs praktično, uz mnogo tih programa koji prate studiranje, oni su krenuli sa kursom da uče ljude životu. Bukvalno tako. I to je postao najposećeniji program na Harvardu. U najvećem amfiteatru se to dešava i to je toliko da su oni, da tad kad sam to čitao, da su tražili način da to postane redovan predmet na studijama. Šta radiš kad ustaneš? Šta daš sebi? Kako rešavaš problem sa ljudima? Kad nekoga voliš da... Ja sam to osjećao kao svoju potrebu. Ali nekako sam to uvek, ali to ono kao ono autodidakt. Ono mene pozovu prijatelji, pa tako odemo Jelena i ja sa njima na večeru, njima godišnjica braka, 20 godina braka. I onda tako sedimo i sad ih ja gledam. Ja kažem, ja da ti pitam nešto. A vi ste 20 godina tu, živite zajedno, imate decu, deca odrasla već, studije, kako to ide kod svih nas. Kaže, znaš ti koja je njegova omiljena boja? Ona kaže, molim, kaže, znaš koja je mu omiljena boja? Ona kaže, ne. A znaš koja mu je najdraža pesma? Pa kaže, ono volim po kafanama, tako, pa ne. E, znaš šta najviše voli da jede? Pa kako ga voliš? Pa ti ne znaš ništa. Mi živimo ceo život jedni sa drugima. Ništa jedni drugima ne znamo. Ni samo sebi ne znaš. I ja sam onda došao ovdje i to je najveća promjena. A ja mislim da je to preduslov svega. Da ne može tebe niko da izleči. Ako ti nisi svestan gde si... Ja ne mogu kažem da su to greške. Nisam ja to svesno radio. Ja nisam pušač. Ono, popijem, odemo, ne znam, kad izađem u grad, popijem nešto, ali ja nisam alkos, nisam narkoman, uprko svemu, sportista sam. Ja sam, ne mogu da kažem, ja nisam neko ko uzme pa pojede čokoladu jer ne zna šta da radi. Ja kad popijem pivo, ja sam prvo pivo popio, to kad sam imao kamen u bubregu. Pa mi rekli, popi pivo, toplo pivo, to je dobro za bubrege. Tad sam prvo pivo popio žote, ne uzmem gajbu piva pa pijem negdje sad. Ali užasno smo površni u svemu. Površni u životu, tako živiš sa nekim 20 godina, ne znaš ništa o njemu. Moja Jelena ima 42 godine, a mi smo zajedno 22 godine. Ona je više od pola života provela sa mnom. Zamislite kako je to bilo strašno da ona ne može da kaže šta on voli da... Šta voli da pojede, šta voli da popije, koja mu je draga pesma, koja mu je knjiga draga, šta je istetovirao sebi na ruci, zašto to, a ne nešto drugo. Eto, ja sam imao to, pa sam o tome razgovarao sa njom, i tako i sa decom, i o svemu, ali i dalje ja sam prema sebi bio totalni idiot. I najveća promjena je kod mene ta, što sam počeo na drugi način da posmatram sebe. Da slušam svoje telo na drugi način. Naravno da kad ti zveči u glavi i kad ništa ne vidiš, da se setiš kao pa daj da vidim šta mi je sa pritiskom. Šta ti je s pritiskom? Sa pritiskom? 30 godina si ga nabijao. 30 godina ludila. 30 godina uvek sebe na posljednje mesto. Pa ja sam počeo da mrzim godišnje odmore, jer kad otputujem, ja se posle 3 dana razbolim. A zašto? Zato što popusti adrenalin i onda me stigne sve. Verujem da ima ljudi sad ko bude gledao da će se neko prepoznati tome što ja pričam. Meni je svaki godišnji odmor, svako letovanje, svako zimovanje, svaki iskorak iz rutine, za mene je uvijek bio agonija, ja se razbolim. I onda sam bolestan 7 dana. Jer to je ono kad popusti adrenalin, onda te sve onako. I to je, imaš upozorenje jedno, drugo, treće, peto, i meni je ta korona, ona je bila samo trigger, i to zapravo najmanje veze ima sa koronom, ima mnogo više veze sa svim drugim. Što je naišlo jedan uništen organizam,
preopterećen svakodnevnim poslom. Šta god ja rekao sam da sam ja odgovor, da ja jeste, ja nikad nisam ono, ja da uzem, da me neko vidi, sedem po jedan kilo prasetine i popijem flašu vina, pa to se u životu im desilo. Ja vodim račun o tome šta jedem i tako da, pa to nema nike veze. To nema nike veze. Ako ti je mozak onako, pa ja sam u jednom trenutku, pošto ne spavam nikada, onda sam išao na preglede i na kraju završio European Sleeping Society. Jer su oni ustanovili da ja nemam parasimpatikus. To je dnevni i noćni mod funkcionisanja organizma. Noću se aktivira taj parasimpatikus i on tada gasi pojedine organe da se oni odmore i to se dešava u snu. A ja nemam parasimpatikus, ja gorim sveću. Ja znam na kraju kad su završili te testove su rekli, ej, ti goriš sveću s obe strane. To je bilo pre 5 godina. S obe strane. Nema, znači, kad dođe do noći, onda legneš u krevet, pročitaš knjigu, pogledaš nešto ako hoćeš i zaspiš. Ne, ja ne spavam. Ja se komiram od premora i onda se probudim posle 45 minuta ili sat vremena i to jednim uhom čujem sve oko sebe, skačem iz kreveta ko ludak i to traje, sve me to stiglo. I ta korona je samo trigger. E sad ovde sam došao, ne znam šta da vam kažem. Prvo, postoji jedna velika istina. A to je kad se čovjek razboli. Onda obično su ljudi pizde. I onda kad se razbole, onda bi sve onako ukurve se i sve može. Sve će da rade, nema problema, samo jao daj. I to kad vidiš, kaže, pa smršao se, kaže, pa imao sam infarkt. Pa možda smršaš pre infarkta. Šlogirao se. Rekao, možeš pre, kaže, nisam merio pricak, možeš, jel problem ujutru ustaneš pa staviš, to traje 30 sekundi. E, ja se nisam to što kaže, nisam se ukurvio, ali sam došao do, baš do ambisa. Kad sam sam sebi postao opterećenje. Mene uvek me gušila ta pomisao da ću ja nekom da budem teret. Ja u bolnici. Prvo čega sam se setio kad sam došao sebi posle te 2 nedelje. I high flow respirator. I sad sam bio crn od onog, oni su me boli, ja nisam znali šta više sa mnom da radi. I imam ovde, ostalo mi trajno ovde fleka na ramenu. Stomak od onog fleksiparina, onog. Tad nije bilo, nije se ništa znalo o toj koroni, nije bilo puno lekova. To. Ali ja prvo što čega se znači, kaže, ja nisam valjda zarazio decu Jelena. Samo to da nisam nekom, i oni kažu, ne, kaže, svi su dobro, tada je karantin bio 28 dana. Ne mogu dođu da me obiđu, ne mogu dođu pod prozor da me vide. Ja ne mogu da izađem iz bolnice. Na kraju se pojavila neka bakterijska upala pluća na infektivnoj klinici i mene puste kući sa nedovršenom upalom pluća, puste me kući da ne bi pokupio tu bakterijsku. Jer nisam imao imunitet više, potpuno uništen imunitet. E to sve zajedno, meni je prva stvar što ovde, što promeniš način na koji razmišljaš, bar sam ja to. Nikak nisam ja tu nikakav fanatik, sad nešto da sedim i da čitam. Dao meni deda svoje knjige, ja više volim s njim da pričam nego da čitam te knjige. Još nemam nerve sad da uzmem pa da čitam ono jedno, drugo, treće, peto i tako dalje. Pitam ga ovako za nešto, ali Ja verujem da ne možeš da živiš život da ne misliš na sebe. I pošto toliko uzimamo od sebe, od tog svog tela, od ovog mog srca, koliko sam ja uzeo? Od ovih mojih kolena ovakvih. Jer onda može, jer se ona zaslužila da im ja u 50 godina, da im ja poklonim 4 nedelje u kojima će mi prskati sa onom gavezom i magnezijom, onim hloridom. Uljem. Onim uljem da oporavim svoju hrskavicu, te pokidane tetive. Eto, jer mogu to da dam ovim nogama, gde su me sve iznele? Jer mogu da dam svojoj glavi šta je sve ona u životu morala da istrpi? Jer mogu da joj poklonim, eto, toliko pažnje da pokušam, na primjer, da ne dobijem odgovor na pitanje što meni skače taj pritisak? Što meni znači? Sa 50 godina, pa ko zna šta je u meni, kogod da sam ja vodio računa o sebi, pa to kroz ove tretmane ovdje kroz što sam prošao.
Ali evo, vi ste izbrali 18 dana, pa i to kao da je juče počelo. Normalno to funkcioniše, pravimo te i sad pijem, ono, ne znam. Ujutro popijem malu kašiku petroleja sa uljem od ekstrakt zelenog oraha. Petrolej valjda penetrira duboko u tkiva, u organe, u sve. Jeste, da. A taj zeleni orah je jak antioksidant. I tako je. Ja šta radim? Ja čistim tako ovo moje zatrovano telo tim nenormalnim životom koji sam živio. Čistim to, eto, taj, tu svoju jetru pre nego što mi onaj ASL, već kako se zovu, ovaj prosvira na krvnoj slici. Eto. I sad uzem taj Todikam, popijem 30 kapi, pa onda posle toga tintura za želudac, pa ne znam, prva, treća nedelja onda ide i mela, pa ide jetra žuč tintura, pa ide za pluća, pa ide antibiotik, ide cirkulacija, pa sve to po kap za kilogram težine, pa onda ide nervi 1 za opuštanje, nervi 2 za regeneraciju, ja to uzimam u tandemu, mozak, pošto ovaj, valjda i mozgu nešto treba, i ja to tako ujutro, kad oko 6 sati to sve popijem, sa šoljom čaja za bubrege, i onda, eto tako tu ovde, nešto, pravim doručak, sad ono, gužva je ovde, uvek ima ljudi u kući, volim da pravim doručak, to spremam. Nisam pomislio nešto da uzmem ili ne, ali razumem. Znači, u životu ja se nikad nisam, ja se nisam folirao u životu i nema foliranja u životu. Ko proba, on neće daći sreću na taj način. Možda postoji lakši put, ali uvek se do cilja stiže onim težim. I nema, ako ja ne mogu sada da čistim svoju jetru, da ne čistim bubrege. Da ne čistim svoj kardiovaskularni sistem. Moram sve da pročistim. Da ne čistim pluće. Šta mi vredi ako da čistim jetru, a ne znam, iz bubrega ide u bubrege nešto ili iz bubrega stiže nešto što sam ostavio za sutra. Eto, tako da je to jedan celovit program. I ja znam ako zvuči radikalno. I on sigurno jeste radikalan u odnosu na sve drugo, ali meni, ja se osjećam mnogo bolje. To je važno. Ja se osjećam se mnogo bolje, iako nisam završio program. I on nije linearan. Ja mislim da taj program, da se to onako kumulativno dešava, da se organizam prvo bori to, sa svim tim, i dok se na kraju ne preda tom novom režimu, i da tek, ja tek mislim da ja sad iz dana u dan osjećam poboljšanje. Kad razgovaram s telefonom, neki od kuće, oni kažu, ej, što dobro zvučiš. To mi se, ne znam to. Koji je plan? Koliko još ste predvideli dana u ovom prvom delu programa? Ili u programu kompletnom? Pa ja... Postoje neke vežbe koje se rade. Telesne vežbe? Da, ima, ovaj, ne znam. Disanje. Ja kad sam došao, ja sam mogao dva puta do... Ja sam mogao... Nisam mogao više. Evo sad mogu... mogu pet. A deda radi po 8. I 8 je kao norma. E, kad budem mogao da izvučem 8, to je onda to. Onda je to. Išao sam kod pulmologa ovde u Bajinu Baštu, otišli smo na pregled pre 2 dana. Pa on kaže ono što ja znam, da tu ima puno ožiljaka na plućima, da su to ta fibrozna tkiva, da su ona oštećena ozbiljno. Ali ja ipak, lepše mi je da budem sa dedom i da verujem da i to može da se reši. I ostalom, to su mi i Mihajlo iz kliničkog centra pulmolog mi je rekao da moram da radim, da će to biti bolje. Ja verujem da, ja bih volao ove godine da ponovo zaronim. Izgubio sam tu bolesnu masu, to salo od tih kortikosteroida, meni su, radio sam i hormone, naravno. To je razbijena nadbubrežna žlezda.
ona je urnisana sa tim lekom, ali i ovim se oporavlja. I te otrove sam iz sebe izbacio. I ja se nekad iznenadim koliko toga ima. Iznenadim se. Ali definitivno to je najpametnije što sam mogao da uradim. Ja sam stvarno imao ludačku sreću. Kao i u nekim svim drugim prelomnim situacijama u mom životu. Mene je neka sila tu, ne znam šta je. Šta je mene navelo na toj klupi tu, da uopšte odem u Crnu Goru? Ja nisam u Crnoj Gori, 99. godine nisam tamo bio. Šta će u Crnoj Gori? Ja sam prošle godine celo leto bio u Atini. Imao sam tu intervenciju zbog krvarenja iz jednog drugog plućnog krila. Imao sam intervenciju na plućima u julu mesecu. Jedno su mi rekli, idi negde, ne može na planinu, gore je redak vazduh, to nije dobro za tebe, idi negde da je suvo i ja odem u Atinu. U Atini sam bio do polovine septembra, vratio se u Beogradu 7 dana i nisam mogu više držati, opet se vratim u Atinu. Onda sam ostao do kraja oktobra u Atini. I eto, ali nisam otišao na plažu. Nisam imao snage da zaplivam, a ne da ronim. Ja se nadam da ću ove godine otići na ronjenje. Nijem puno tu motiva i jedno divno iskustvo. Eto, mnogo mi je drago. Imao sam tu sreću da me neka sila, neki svemir dovede ovdje. Kod dede, da. Da. I o svemu, sve vreme razmišljam, Bože, koliko bih voleo da ljudi znaju za ovo. Mnogo, obišli smo mi, da zvojite zajedno, stavim ga u kola, pa smo obišli u Moriku, pa Javor, pa išli na onaj zatvoreni hotel na Perucu, pa bili u Ceptrovom hotelu u Bajnoj Bašti. Ja samo različno tome da uzmemo neku zgradu i da kažem, ljudi, dođite ovde. Dođite, posvetite se sebi. Tako je. Posvetite se sebi, idite sami na kanal, nemojte da vas nose. Ja se sećam mog oca, ja onako sedim u skupštini i zvoni mi telefon. Vidim, s telefonom mi dole u klupi stoji i vidim, zove majka. Ja nek ne mogu se javiti, pošto uvek ono Keva zove, nemoj sine da se nerviraš, pusti Šešelja, pusti ovo, misli ti na sebe, pusti, jao, đubri jedno, on tebi to da kaže, već znate kakvi su roditelji. I ja rekao, opet sad nešto da me, da mi priča, ne, bio sam nervozan, neću se javiti. Kad odem posle toga, zove sekretarica, sekretarica se uvek javi, naravno. Koliko to, kako je život vulgaran. Ja se javim, ona kaže, javi se majici, nešto se desilo i Oletu, javio se, molim te. U stvari, ona mene zvala da mi kaže, tad Jelena bila u porodilištu, otišla, Zoru je rodila tada, a Mihajlo i Ana, nismo još imali Anđeliju, su posle škole trebaju dođu kod njih kući na ručak. I ona otišla do radnje da kupi namirnice, a otac do trafike je da uzme novine. I onda je video neku naslovnu stranu Kurira, gde je bilo ono Čeda, ubica i već onaj repertoar. Poznati. I on se uhvatio za to i pao. Da ima možda ni udar. I ja se sjećam da ja sam odjurio u urgentni centar i kako ga guraju ga u operacionu salu, a majka ide pored njega i poljubi ga. Onako ne zna za sebe. I nekako, i posle toga on se delimično oporavi, uvijek smo pričali, i on kaže, nisam znao da imam pritisak. Nikad nije izmerio sebi pritisak. Čovjek ga završio dva fakulteta. Nikad nije vežbu jogu. Onako nije bio bez svesti. Ali kaže, nikad nisam izmerio pritisak. I meni to se tako negde stalno u glavi je ovo, dajte ljudima da ih naučimo da žive. Da ih naučimo kad ujutru ustanu, da slušaju svoj organizam, da mu daju ono što mu je potrebno. Da ne mora da baci u onaj microwave, da ubaci neko zaleđeno pecivo. Da može nešto drugo da pojede. Da sebi da, makar koliko daje svom automobilu. Razlozi kad si pojao nešto sveže, kad si pojao neko voće, koje si voće pojao. Razlozi na koliko obrtaja danas ideš. Eto, to je sve
taj milovan i to je njegov život. A i on je do te istine došao. I on je došao tako što je sam završio na kanalu. Tako je. On nije imao sreću ko ja. Da mu neko nešto kaže. On je sam sve otkrivao. Ali je otišao kod lekara, on i dva stenta da mu stave. Brat mu umro na stolu dok su mu stent radili. I onda je između ta dva stenta i nekog preokreta u svom životu, on i od, ne znam, flaše viskija dnevno i 100 kilograma i svega onog direktorskog. I politike došao do askeze i do jednog ovako zanimljivog života i eto do mene u kuhinji da mu ja tu pravim ono. To je zadnje pitanje. Šta će danas biti za Milova na repertoaru? Jedan mali recept. Da, danas će, pomirit ćemo dve ovaj, ideje. Ja sam njemu obećao tikvice, prekjuče, i onda smo juče zbog vas, a i juče ovaj, nije postio, ovaj, imali drugi ručak. Znači, obećao sam mu tikvice, a obećao sam mu i pastu. E, ja ću mu napraviti špagete od tikvica, ovaj, sa sosom od belog luka, sa čeri paradajzom i stavit ćemo list nane. A za vas će biti nešto drugo. Ja se nadam, a već sam se uverio da i po jučeranjem ručku da ste zaista, ovaj, može da se svemu onom što smo rekli na početku i bivši potpredsjednik vlade i političar i uspjeh. A to je moja terapija, kuhinja je moja terapija. I jedan izvanredan kuvar, kulinar. Jeste, volim mnogo da kuvam, ne slatko, slatko ne, ali ovo volim mnogo da kuvam. Dedin ili doktora Milovana Miloševića, 87. rođendan 20. avgusta, koji ćemo proslaviti zajedno ovdje. Šta je na repertuaru? A, to moramo da... Ne, sigurno će biti riba. Ne, riba će biti sigurno. Morska? Znači, da. Biće i morska riba, ovako, znači, biće karpačo od brancina. Biće karpačo od brancina. Tartar od krabe. Biće škampi. Ali pravi škampi, bit će šampijer i škarpina i bit će pasta sa lobsterom, s jastogom. To je za ovaj naš skromni deo i sa druge strane bit će jedan smuđ, veliki smuđ, mora da ima bar 4 kg, bit će smuđ lepo napravljen u vinu. Brokoli, karfiol i krompir. To je od mene. A ovo za ovo drugo, ovaj, ne znam šta budu ovaj, hteli. Ako hoće neko meso, možemo i meso, ali ovaj, bit će riba sigurno. Super. Ja mislim da je to. A eto, okej. Okay. Ja samo jedno pitanje. Može. Ovdje za ovih 18 dana, šta se jede sve kod dete? Ako se uopšte nešto jede. Nema jede, sve na sofu ima. Ja da ti kažem nešto, evo ja to što sam ti rekao. Mogu sad, jedno tamo stoji, ono je moj sto i tamo imam te tinture koje stoje. I ja potikat to što ti kažem, po 100 kapi svega toga što sam nabrojao. Znači ujutro i uveče ide 30 kapi tog Todekampa. Onda posle po 100 kapi želudac, i mela, jetra, žuč, to je sad. Pluća, antibiotik, cirkulacija, mozak, nervi 1, nervi 2. I to je obrok. To je pola šolje i onda u to ovaj, sipam čaj ili sok od jabuke, cvekle i šargarepe. Popijem po 2 bokala tog soka, tog tako 3 litre. I ovaj, malo ovaj, štipam ovaj, od paradajza. Neslan, ubacim u njega čili i malo stavim ono trun bibera samo zbog ukusa. Ove, i to je to, ali funkcionišem normalno, nemam nikakav problem. Je li teško početku? Pa meni nije bilo, tako da kažem, sve drugo mi je bilo teško. Najmanje kad sam došao, najmanje je bilo, ma daj, ajde, pusti ono, reci mi šta da radim, glavu ću sebi da odšrafim. A ne da sad pijem šta ima da bude teško, nikome ne bode, nikome ništa ne radi. Ali to je, moraš da preumiš. Moraš da, kako kaže onaj, Mašane, prelomi. Da igra Zeta, da igra u Ligu šampiona. Kad mu kupuju glas. E tako, ono, moraš da... Sve u glavi.
Pa jeste, da ti kažem, ne znam, iskreno, ja znam da ovo ljudi sad ovako, i ovako i onako to svako doživi na svoj način, gleda to, ali ono što ne, apsolutno nemam dilemu nikakvu, bez obzira na skepsu eventualno i to da li ljudi to razumeju ili ne. To što ja pričam za 99% ljudi je nešto nikad u životu nisu čuli. Znači nikad za to nisu čuli uopšte. Dok muka ne natera. Da, nisu čuli. Sad je drugo pitanje, da li će povjerovati, neće povjerovati, da će povjerovati. Ali oni za to čak nisu ni znali. To ja vam kažem, moja porodica, u porodici imam lekare, ja sam tako vaspitan, ja ove antivaksere nisam mogu očima da gledam. Ja sam čovjek koji ode kod lekara, lekar mu kaže šta da radi i on to radi. Znači, ali ovo ne isključuje medicinu. Medicina samo nema vremena za onoliko vremena koliko je nama potrebno. On meni ruši pritisak lekom, ali on nema vremena da mi kaže od čega je taj pritisak otišao gore. Se ne bavi time. Oni kažu smršaj, ne znam, tako ono, kažu ej ti nemoj da piješ, a ti ovo, a ti ono, pa ej, ima ona ruska poslovica, ko ne pije, ne puši, umreće zdravo. Nije to, znači suština je u tom preokretu, u glavi. Kad se to desi, onda sve može se uradi. I tako deda i ja sada gledamo Noleta u dva. Je tako. A nije mogao da me, kad sam došao, nije mogao da me prepozna. Nije to, nije video. A sad, sad gledamo zajedno i vidi tenisku lopticu. Pred 1. maj zove me jedan čovjek i kaže ovdje Čedomir. Mene je na vas uputio od Đura iz Budve. Ja moram da ođem kod vas, imam velike probleme. Ja kažem, ne znam, ali nemam mjesta, nemam. Ponovo zove i ja mu zakažem da dođe utorak. Nema ga utorak, prođe 3-4 dana, on ponovo zove, ja bi došao sutra. A kažem, pa trebalo dođeš utorak. Imao sam problema, pa je morao da odloži. Zove u subotu, znači 7. maja, i kaže, ja sam spremio stvari, sutra dolazim. Ja još uvijek ne znam o kome se radi, Čedomir, Čedomir. Dođe ovdje, i onda supruga vidi da je to Čeda Jovanović i on je imao jako teške simptome koje je prethodno izneo. Trebalo je da se ti simptomi, odnosno uzroci tih simptoma otklone. Dali smo mu odmah standardni program koji obuhvata čišćenje organizma i revitalizaciju organa tela. Jer je trebalo revitalizovati pluća koja su doživjela obostrani infarkt, koji je imao 3 puta upalu, preležao 3 puta koronu. To je sve trebalo revitalizovati. Znači, dali smo taj standardni program. Pored standardnog programa dato je još da pije nerve 1, nerve 2. Dao sam da pije tekturu ginka, da pije kapsule korijandera, da pije ostale nestandardne tekture kojih nema u direktnoj ponudi. To je znači pelinkovac, origano, ruzmarin, drenjak, još nekih je bilo tu tinktura koje je pio i evo vidite kako izgleda posle 18 dana. Ovo je naš. Ma sve se može. Ovo je jabuka, cvekla, šargarepa. I idemo prvo da vidimo, evo, jetra žuč. 2 kašike su 100 kapi. Žuč, pa onda idemo i mela, evo mela, malo se promućka, ne da šta gledaš, neću ti dam, ti ćeš tikvice da dobiješ. Program čišćenja organizma podrazumeva potpunu promjenu ishrane, ali i načina života. To uči ljude da slušaju svoje telo i treba da smo srećni što imamo doktora Milovana da nam pokaže kako se to radi, kaže Čeda Jovanović koji je u Dubu proveo mjesec dana.